Gdje ste, drugari, dobrodošli u prvi tim. Danas, kad sam se probudio, izvalio sam da u svom intervalnom treningu želim da se spucam malo jače. Radio sam par nekih intervala, ako ste pratili Instagram, vidjeli ste da sam radio neke tabate na moru, pre mora, vamo tamo. I danas, kad su intervali na meniju, hteo sam malo da se spičim jače. Vidite i sami, prvi tim Dorćom, neka porodična atmosfera, dakle sve sama poznata lica, a ja treba da odradim u realnom vremenu ovog puta. Ako ste gledali trening Linda, tri šipke smrti, veliki test za mene, ali nije moglo u realnom vremenu jer je trajalo 20 minuta. Ovde sada imamo dva puta po 21.15.9. Prvo treba da uradim 21 mrtvo sa 100, 21 handstand push-up, zatim 15-15-9-9. Treba malo da odmorim, da ostanem u životu s obzirom da ovo ne radim u zadnje vreme i onda da se popnem ergometar, da napravim 21 kaloriju veslanja, 21 burpee sa preskokom preko rovera, 15-15-9-9. Dakle, 2 puta 21-15-9. Ko trenira crossfit, ko zna šta je intenzitet, zna da je ovo otprilike neki submaksimum i maksimum. Sad ćemo da vidimo kako ću ja da prođem. U fazonu sam, ajde da preživim samo ovo prvo, ovo drugo će lako, tako da neću realno ići na 100%, probat ću nekih 90%, probat ću da budem koliko toliko svoj na svome sve vreme, ali ću probati da uradim unbroken, znači 21 mrtvo bez prekida, 21 handstand, 15-15-9-9, nemojte se ljutiti ako ne bude tako. Može, Martine, a? Može. To je to? O. Znaš ono kad vidiš da odbrojava, to je to od prilike. I ja. Idem. Thank you.
Dakle, htio sam vam ruke, nije baš uspjelo, 4 minuta i 5-7 sekundi, vidite i sam, još nisam stigao se poznojim i zadišem kako treba, ali će to vrlo brzo da se desi. Ništa, u fazonu sam da jako malo odmorim i da nastavim da preživljavam u ovom stanju visoke anaerobije, brate. To je to, 4.40. Minut ću da iskuliram, idem odmah da vestam i da radim burpee, pa šta mi Bog da. Nisam to što srećan. Ovo sam uspevao da napravim unbroken dosta puta. Nešto bolje vreme također, pola minuta, ali ovo u svakom slučaju cool. Za trenutak u kom se nalazim, za stanje u kom se nalazim, imam najviše kila ikad. Ima veze za ovih handstandove. Malo sam ih usporio da ne nabijem vrat. Vidite koliko je sada. 5.20. Idem dalje, brate. Idemo, Matej. Može. Nemam zadnje može. Nikome ih nema.
Brate, pričat ćemo za dva minuta. Ovo je bilo do kraja. Nemam više ništa. Ne mogu gajiti, brate, zove mi kargo. Ne mogu. Na 15 sam krenuo se zaglavljio. I to ozbiljnije onako. Bio je fazon. Ono, jedno po jedno, brate, leganje i ustajanje. Ali okej, okay, zadovoljan sam. Volao bih da sam imao rukama izdržljivosti, da u prvom delu uradim sve unbroken. Mrtvo nisam osjetio, 27-15-9 sa stotkom. To je to. Nije mi ni mnogo vremena trebalo da se odmorim. Zašto nisam baš išao do kraja. I onda ovo veslanje burpee. To je to što je merilo neke anaerobne izdržljivosti u ovom trenutku. Šta vam kažem, zadovoljan sam. Ko ima uslova da proba, neka proba. Napišite šta mislite o svemu ovome. Kako vam izgleda. U svakom slučaju, ovo je za vas, drugari. Malo sam se namučio, ali to je u suštini zašto mi je baš dosta komentara stiglo, da bi lepo bilo da vidite u realnom vremenu šta radim. Ovo možda nije pravi pokazatelj za koji mjesec će biti, bit će i ta toga. Eto, šta drugo vam kažem, vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao, drugari.